Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah! Pozdrav, Supreme Nexus ovde, Brawl Stars video, zdravo ljudi, kako je, šta ima, šta se radi, šta se čini kod vas? U današnjem klipu, evo otvorit ćemo jednu kutiju, besplatna jedna kutica, lepo nije loše, ovo nećemo kupit, boli nas uvo, pazi, skinovi su na popustu, možda kupimo Pita Barleya, okej, nije loše, ali neću, pazi, Sandy samo 30 gemova. Ali mi je skrnav skin, isti je kao i pravi Sandy, znači ništa nešto posebno. Onda imamo Bula koji je sranje, Poco isto, ovi nisu na popust, ovi ćemo kupimo, evo još malo, skuplja se, skuplja, idemo, idemo, još malo, međutim, juče u live-u, ljudi su glasali koji stav Pavel da kupimo, ako niste odgledali taj live, dižemo Sandy na 500 trofeja, obvezno pogledajte. Smo uzeli star power koji ste vi izglasali, a to je za, samo da nađem gospodina Brawlera, u stvari gospođicu Brawlerku, Bibi. I to je star power koji kaže... A ovaj što je povećava, movement speed za 12%. Tako da Bibi ide brže, luđe i jače i ajde vidimo koliko taj star power dobro radi. Kupio sam star power koji ste vi tražili, ajde imamo da li ste me zeznuli ili niste. Svima da imamo što se dešava. Dakle, kad se napuni ovaj bar, Bibi onda ide juri brzo. Ko mećava više ovdje s njom pokupimo, ovi ako skrenu skaču, a skaču. Jen. I udarimo, i polomimo, i malo smo failovali, ali pa se to kad ubacimo kuglu ovako, pa pa, ubacit ćemo kuglu, i kugla ide i, a loš sam je, loš ugao, moglo je još jednom unutra se odbije, ali eto malo sam zeznuo, ali nema veze, idem skačem na ovo, letim, i skačem, i oho, zdravo, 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 oho, zdravo, bam, ubio sam ga, bravo, kugla, odlično, još jedan udarac, bravo, novu kuglu imamo, okej, možemo opet da igađemo kuglom, što ćemo vrati učiniti. Ubacimo ovako, pađi ovo, fuf, ide kugla, udara jednog i drugog, i okreće se, i vraća se, i ove tri gema moramo da uzmemo, da možemo mi to bule, ne možemo, a? E, ubije ga, ubije ga, oho, vidi, otiše tamo, kakav glupan, drž ga, ja idem brže, fuć, ne prekinu mi udarac, fuck, šta, ovo nisam vidio, može se prekine Bibin udarac, znači ona krene da udara, i on ga prekine ako je pomeri nazad, fuck, ladno, sad će dobiti 10 i gotovo je, ova brzina mi se ne sviđa, više mi sviđa štit. Gdje je lopta? Nije izašla lopta! Ubijaj, Shelly, ubijaj! Ne može Shelly 100% da ubije, ne može. Ništa, moram sada i pogodim loptom, brate, da ubijem nekog. Bull, gdje si? Evo ovako. Puf, puf, vrati se lopta, vrati se, ubij ga! Ne, otišla je! Predaleko, ja stao! Sam ubio? Jesam. Fuck! Joj, ljudi, ne volim ovaj star power, brate. Navikao sam da sam ja gdje imam štit, ili sam zaboravio da igram BB, ne znam što se dešava. Baš sam failo u partiju, znači očajno sam igrao, očaj. Očaj živi. To ti je to kad daj nikadneš jednog brawlera da je jak i da ga biješ i ovo samo kao ideš brže ništine što ne znači. Da su nerfovali ovaj star power? Da li pre išla brže? Nisam siguran. Mislim kao da jeste. Ajde vidimo. Čidimo sad. Skočit ću. Letim. Dobar. Oni će da ga lete. Ja ću da ga gurnem malo ovako. Dobro. Pokupimo ovaj vamo gem. Odličan. Više ono ide brže ali slabo nešto ide brže. Ništa nije nešto značajno. Pop. Jedan udarac. Drugi udarac. Bacimo kuglu. Failovali smo sve sa kuglom, ništa nismo uradili. Kuglo, uleti sad tamo, pokidaj ih. Ništa, dobro, ajde, nema veze. Ajde, imamo sad, ide Bibi. Leti, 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 Bibi! Op, ovog ćemo da izbijemo. Ovog ćemo da bijemo. Paf, 1, 2, 3. Još se opet se nakilovo. Paf, dobro. Kugla, kuglu, udari ga. Bravo, ubili smo ga. Da možemo da poletimo, ne možemo. Če oni da skoče, neće, šta ću da rade. Nema gemova, nema. Mogu ovde, pa kad izađe da ću ga bijem. Paf, jedan udarac, drugi udarac, treći udarac, kugla, ide, odbija se, loš se odbija. Ili neko udarila, ne znam, nisam siguran. Če neko da skoči, ajde probajte skočiti ili nešto tako. Svi gemovi su kod ovog lika, evo ga vamo, paf, idimo još tamo. Idemo sad opet, paf, još jedan udarac, paf, još jedan udarac, paf. Tako je bre, kako ga bijem, kako ga lejmam, uništavam ga, bukvalno ga uništavam. Sad će oni da skaču 100% jer nemaju ništa drugo, pa ću ja baciti ovako na sredinu. Da pokrije njih kad skoče. Evo ih. Pađi ja sad. Fu! Ide kugla. I ja ga udaram. I izbacim ga iz kugle. I baš sam kreten. I totalno sam failovao ovde. Nju sam ubio. Okej, svi gemovi kod mene. Dobro. Ova je tu negde. Ova je tu negde smrda. Ova je tu negde. Znao sam da je tu. Znao sam da si tu. Paf! Umri! Umri se ljačino. I bacamo kuglu. Već se kugla vrati. Oće! Ne mora se vrati. Ja ću da je ubijem. 12 gemova kod mene. Idem, begam, palim. Sad kada oni skoče, ja ću da ih pošaljem nazad, gledaj sad. Puf, mrš. Dobro, će skoči još neko, aj, čik probajte. Čik probajte skočite, evo ga. I puf, mrš. Dobro, nisam ju udario opet, ali ajde.
Okej, sad sam malo bolji. Sad sam malo naviko kako treba da igram. Nisam igrao BB dugo, brate. Uglavnom samo spamujem jednog brolera, znači kad god igram Brawl Stars, kao dižem jednog brolera i onda svaki dan igram njega. Evo BB nisam dugo igrao, malo sam je zaboravio igrati. Al dobro, ja recimo da nije toliko loš Star Power. Bro Ballu mislim da znači više. Mada i možda ne znači, bolje štite, ne mogu da te ubiju. Kad imaš brzinu, možda možeš brzo odneseš loptu. Ajde vidjet ćemo. Ajde prvo probamo, testiramo. Uglavnom vi ste mi kupili ovaj Star Power, vi ste mi zajebali, nemam više zlata. Ću ajde probati da uradi nešto, neće. Ću ja probam da ubijem nekog. Ala majko, umro sam instant. Instant umro znači. Pa što se ovi dobacuju, trš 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 trš. Pazi, ovo je neka letnja mapa, ima morska zvezda, ima svašta. Ajde bacimo loptu nekom, ajde probamo nešto da uradimo. Nekako fino bacimo loptu na tamo. Pak pak. Ide lopta. Tuf, op, ju! Pa će dati go! Ne! Fuck, ovi su ga ostavili s loptom, kreteni. Sad probat ćemo ovako da bacimo loptu, da imamo šta će da uradi, ništa neće da uradimo. Čeo, opet ide da uzme loptu i sad, nećeš. Nećeš, kolega. Da možda mu... Ne, ne, evo ga, go drugi go. Užas, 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 ne volim ovu brzinu, brate, štit mi je mnogo bolji, mnogo, mnogo bolji. Više ovo, jednu pobedim, jednu izgubim, brate. Moram da skontam kako treba da igram, znači ja sam izletio da ih bijem, međutim ne mogu da ih ubijem jer brzo umrem, jer nemam štit, a ova brzina mi realno ništa ne znači. Možda, realno uvek birajte štit u odnosu na brzinu. Jer štit vam daje prostora za greške, brzina vam ne daje, brate, nikakvog prostora za grešku, samo su me izbili, nisam uspio ni šutam loptu. I ovi moji će pocrkaju i evo ga sad, go, gledaj sad. Sad samo da šutne lik loptu. Neće, glupi. Ovo mi prekida ladne udarce, brate. Znači, kako krenem da udaram, ona mi ga prekine. Ja ne mogu da verujem. Evo ga go. Šta mi rade ljudi, brate moji, šta... Ja mislim da je ovaj Star Power bio jači i da su ga usrali. 100%, jedino mi to ima smisla, jer su ljudi non stop koristili. Smo gubili, jesmo. Fuck, bit će nas ovaj smrda. Bravo, bravo! Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo još jedan, ajmo još jedan. Ovog ću da dubiju malu smrdu. Umri smrdo. Lopta ih, pravi štetu. Slabo, nije loše. Ja opet uvijek umrem prvi, ja treba da budem glas razuma. I glas života. Ali je bukvalno useless ovaj speed, kao ti brže dođeš, ali to je to, ništa. Umri. Da joj ubiju ovog. I udruže, ovaj me uništava, i tope uništava, svi uništavaju. Neće me naći, ovaj neće. Aha, traži me, dobro. Sad ću da joj ovako pogodim obojicu, bravo. Uzeo sam loptu, i brzina, jurim, jurim ko brsam, i bacam... Fuck, nije izletela lopta, možda bi čak i dao go. A ne bi ovaj bio blizu, treba samo malo se pomeriti. Evo, sad su i pobijeli sve ko govna. Sad će ovaj da vode loptu, neće. To ovaj pucu turet. Ispucuje Star Power u turet. Dobro. Može loptom da ih gađamo ovako, može. Evo ga, paf, ide lopta. Pa se vraća lopta, pa ide ponovo lopta. Dobro, evo ja ću uzem loptu i sad ću dobijem brzinu. Ajmo brzino. Fu, dobro, dimo. Ali pazi, ništa brže nešto ne idem. I ovo me usruji žbuna. Kako on bio u tom žbunu, ja ga nisam vidio uopšte. Pazi, ovaj dobro bije. Ovaj lik je odličan. Ako pobedimo, pećemo zbog njega, ne zbog mene. Ja sam očajan. Možda ja mogu da dam go, a ne, ja mogu, brate. Evo ga! To je to. Znači, ništa nisam uradio ovde. Ne mogu ovaj Star Power. Majke mi. Aj, čisto poređenja radi. Znači, evo viš, stalno padam pa dobijem. Padam pa dobijem. Izgubim, dobijem. Ovo mi se ništa ne sviđa. Ajde, čisto radi poređenja. Da vidimo koji je Star Power bolji. Da li što ste vi kupili ili što sam ja kupio. Čekaj. Gde si BB? O, BB. Znači, 30% štit dobije. Ajde, vidimo. Ne! Opet, o, neću bre Bro Ball. Oćemo nešto nismo očučali. Evo Lone Star. Ajde. Znači, možda bi mi čak brzina bila bolja u Lone Staru, ili bih brže stigo. Ali štit je štit, brate moj. Štit je štit. Gle sad. Gle sad, paj sad. Paj sad, paj sad. Dobro, pucaj ti, ali ja odo dalje. Možeš ti da me pucaš. Možda pucaš i da štucaš. Pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo. Ne mogu da je stignem, toko da je neću ni da jurim. A, brate, s dve strane me napadaju i gađaju i... Ne mogu, ne mogu, opkolili su me skroz i svi pucaju na daljinu, brate. Ovog Derela bi ispeglao, dobro, uzeo sam jednu zvezdicu, nije loše. Znači, pet ljudi nikog nije ubilo. Pet ljudi je nekog ubilo, a ja sam poslednji od njih, evo sad, troje ljudi. Ajde, nađemo nekog, gde se kriju? Evo, ovu bi volio da nađem, ali ona će uvijek ići ispred mene i ja neću moći ništa. Išao. Eto, i tako ti se odletala, ispucala si taj. Ovog mora da ovako dođujemo ovako malo, paf. Sada ga udarimo, paf, i zabijemo ga, i paf. I treći udarac, paf, odličan. Sad imamo loptu.
Možemo se zašihamo ovde. Sad čekamo da nju neko pogodi i odmah bacamo loptu. Aaaa, fuck, lopto, udari je! Ubije! Lopto! Ne, lopto, jao, brate, prespor sam. Ovde bi mi brzina čak dobro došla. Mislim, možda čak 100%. Ne mogu da ih nađem, čekaj. Moram da stojim negdje u žbunu i kad se oni približe, ja izletim. Uhu, ovog moram da uzmem. Nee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 e
fuck, sad će me ubije. Joj, druže, ala, loše igram. Znači, baš poprično loše igram ovo danas. Baš onako, mega loš. Mega loš lik sam danas, brat. I znam, mi nije dan za Bro Star. Nije mi dan za Bravo Star. Dođi vamo. Dođi vamo, ajde. Ajde, ona ima samo 3 zvezdice. Uuu, pogodio je ladno. Ne! Samo odskoči uvek, brate, i to je to, kraj doviđenja. Ovo ima 2 zvezdice, ubila ga ova. Ovo ima 5 zvezdica. Ali neću ubiti 100%. Nema svi. Ovdje bi mi brzina čak, ja mislim, bila bolja. Biću 9. na kraju, očajno. Ne, pazi, prvu odigram očajno, dok ne shvatim šta mi treba. I sljedeću, brate, onda mogu da budem dobar. Mislim da niste čak ni vi krivi zbog Star Power, nego ja koji igram krajnje očajno. A Bibi mi je čak bila omiljeni brolik kad izašla, viš? Dobijem 8, izgubim 6, dobijem 8, izgubim 6, gdje si Bibi? Ajde, završit ćemo sa vašim Star Powerom da vidimo koliko to on znači ovdje. Znači, morate za svaki mod birati Star Power koji je bolji. I to će biti ovo dokaz, gledaj sad. Znači, bio sam zadnji, ono, 10. Koji sam bio? 10. Ajde sad. Idemo prvo po zvezdu jer trčimo najbrže, a trebao bi odmah da bi se napuni, ne? Ono, čim krene kao partija. Smo brže smo Tisa, koji isto juriša ka zvezdi. Sigurno, ti imamo žbun. Se neko krije tu, ne krije se. Evo ga, Martis, ajde, ćeš dođeš. Neće, stoji tamo u žbunu. I sad svi stojimo u žbunu, tako niko ništa ne radi. Brš. Brš. Sad moram da begam okolo kao seljak. Ali dobro, idem brzo. Imam za sad 3 zvezdice, okej, to je dobro za mene. Ovo će me juri 100%, ali ne možemo me stigni, ja sam brži. Jao, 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 brzo lopta! Lopta ubija i njega i njega. Ne, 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 failo sam loptu, jao. Ne, ne, ovo će mi usati sad. Aaaa, brate, znači tako glupo bacim loptu nekad, brate, znači uopšte nisam za Brawl Stars, skroz mi je mozak diskonektovan od pokreta, znači ne mogu da se snađem kako treba i mislim da sam gladan, da nisam dobro jeo i, ajde čekaj vam ovdje stignem, on ima 3, a on nešto pršti od, a ja mogu da ga roknem, što je a najgore što ga ovo odmakne kao od mene, pa išao, paf, i sad ga držimo, jurimo ga, paf, jo, fuck, ima star, ne, opet ću biti zadnji. Očajan sam danas, izgleda mi nije dan za Brawl Stars. Evo, ovo je jedan od onih dana kad se osjećate posrano, kad ne možete ništa, ništa se ne da, ne razmišljati, dobro. Dobro, ubio sam ga, ajde. Možda možemo šest da uradimo, ali teško. Možda nađemo nekog sa malo health i da ga zveknemo loptom i to je to. Hoću nju jer ima 3 zvezde. Ne, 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 smradino! Smradino od vrata, vidi, 2 bombe su me pogodile. Joj, kako nije moj dan, brate, znači, kao da igra neko drugi, majke mi, kao da je neko u mom telu i da igra umjesto mene, ja samo gledam i čudim se kako je ovo moguće. Ja nisam ovoliko loš, ne mogu ovo. Ne mogu ovo, majke mi. Ne mogu, nisam igrao Brawl Stars 7 dana i skroz sam se odvikao, brate, znači, haos, haos. Vidio koliko sam loš, majko mila. Ne vredi. Odo. Ne znam šta da vam kažem, osim... Ne budite ovako loši ko ja, otiđite na Supreme Nexus, tačka kom, otiđite na shop, naručite nešto iz nevjerovate Supreme Nexus kolekcije. Svetleća majica, Brawl Stars majica koja svetli u mraku, trenutno kod mene, PUBG majica. Svetleća majica, znači svetli noću, onda školski pribor, ljudi moji, školskog pribora je, verovali ili ne, ostalo još samo 5 komada. Znači, zašto ne mogu da... Aha, evo ga. 5 komada, pazi, evo, naravno, zeleni nema. Naranđasti, samo 5 komada, idite poručite, nemojte se zezate, a imate i buđa majicu, novu majicu u Supreme Nexus kolekciji, naču majicu i kad izaberete žutu ili crvenu, izaberete boju koju vam treba, ni njih nema puno, evo recimo ima samo žutih E za odrasle 5, imate žute, imate crvene, otiđite naručite, ne budite ovako jadni koji ja da nosite PUBG majicu, nego naručite Supreme Nexus majicu i budite car, i u društvu, i u igrama, vidimo se u nekom sljedećem klipu, budite dobri,
Ćao. Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah!